Nisu lako Staropazovčanke stigle do odbrane titule jer kadetkinje Crvene zvezde su vodile u finalu sa 1-0 i 2-1 u setovima, a u četvrtom setu su imale meč loptu kod rezultata 24-23. Sve to su prebrodile odbojkašice Jedinstva i u taj breku odigrale na najvišem nivou i uspele da odbrane titulu prvaka Srbije. Ništa lakše im nije bilo ni u polufinalu protiv Vizure sa Novog Beograda, gdje su do pobede stigle posle velikog preokreta jer su Beograđanke vodile sa 2-0 u setovima. Ovo je jedno veliko iskustvo za nas. Pokazali smo u najtežim trenucima da smo zaista pravi tim jer smo igrali sve zajedno i onda kada niko nije očekivao da ćemo pobediti u polufinalu Vizuru jer smo gubili 2-0, mi smo se nekako trgle i baš smo želele da igramo u tom finalu i da osvojimo titulu ponovo, tj. Da je odbranimo i pokazali smo ono što znamo. Mislim da je pobedilo pravo Jedinstvo, to što smo uvek bile zajedno, bez obzira koliko god je bilo teško, mislim da smo pokazali da smo prava ekipa, da kod nas nema pojedinaca, da se neko previše ističe, nego kad je bilo najteže, bile smo zajedno. Titula koju su osvojile kadetkinje u Čačku je označila i kraj ovogodišnje sezone za odbojkašice Jedinstva, koja će ostati zapisana zlatnim slovima u istoriji sporta u Staroj Pazovi. Seniorke su osvojile dva trofeja Superkup i Kup Srbije, a igrali su i finale prvenstva naše zemlje, dok su juniorke druge u Srbiji. O uspehu kadetkinja Bogdan Mamuzić, predsednik Jedinstva, je rekao. To je jedan mugotrpan rad sa mlađim kategorijama koji polako dolazi do izražaja i to je plod trogodišnjeg, četvrogodišnjeg rada. Možda i više u poslednjih nekoliko godina. Tako da, ono što mogu da kažem da jeste intencija odbojkaškog kluba Jedinstvo da akcenat da na mlađe kategorije. Predsednik Mamuzić nije propustio priliku na kraju da pohvali i odlične rezultate odbojkaša koji su prošle sezone osvojili peto mesto u Superligi i igrali polufinale play-offa.